Posle užurbanosti i vrelog asfalta u gradu, boravak na ovakvom prostoru sigurno će vam dobro doći. Upravo od toga su ženi i svi oni koji žele da odmor provedu na selu, ali i da aktivno učestvuju u seoskim poslovima kod domaćina. Šta domaćini nude i kako poboljšati kvalitet turističke seoske ponude, neke su od tema o kojima se govorilo na druženju koje je organizovalo udruženje Domaćini za seoski turizam. A šta gosti žele? Domaća hrana koja nije tretirana, koja je stvarno takva kako jeste, koju oni sami mogu da uberu iz naših bašta ili da sami sebi, da tako kažem, na neki način spreme, to je ono što je njima zanimljivo i što je njima interesantno. S druge strane, opet neke manifestacije ili neke kulturne znamenitosti slično koje postoje svakako u našim selima mogu da budu samo plus. A seoska trpeza puna domaćih proizvoda, od suvog mesa iz slanine do sveže salate iz bašte, gulaša kuvanog na tihoj vatri i domaćih kolača. Tome gosti ne mogu da odole, a porodica Radoja Vasiljevića sigurno ima šta da ponudi gostima i odavno je shvatila da udruživanje mogu mnogo da postignu. Konkretno ovo domaćinstvo ovde znači ima i geu sa konjima, ima znači nešto što drugi nemaju. Isto tako, gore imamo Vlakču, imamo Malu Vrbicu gde se može dosta toga dopuniti. Šta znam, mislim da treba ići i dalje na udruživanje, uvek sam zastupao to i kada sam neke druge poslove radio, jer i onaj slogan udruži se i kad možeš sam, mislim da je pravi i nastojat ćemo da što više radimo na tome, jer samo tako možemo doći do cilja. Udruženje Domaćini za seoski turizam od prvog dana osnivanja, januara ove godine, sarađuje sa gradskom turističkom organizacijom koja ima iskustva u razvoju seoskog turizma. Drago nam je da uvek čujemo nova iskustva i da čujemo kako to ljudi rade, na koji način i da naši domaćini saznaju nešto novo, normalno, o svemu tome, a gradska turistička organizacija tu samo da im pomogne da što bolje rade i da se što bolje ispromovišu. Rado je činjenica da je sve više zainteresovanih za kampovanje u selima. Prvo hrana, kamperi sa strane, pored livada, negde, gde će hranu prvo naći kod domaćina naših ljubaznih kao ovi ovde danas. To je fenomenalna stvar. Mislim da je to prava stvar, pogotovo za našu zemlju, pošto najveći potencijal je upravo u tome, seoski turizam. Ponudi šumadijskih sela ne može se odoleti. A šta ima lepše nego doći u neko šumadijskih sela i zaboraviti na vreli asfalt i gužvu u saobraćaju?